radila. Ovdje su stvari meni vrlo jasne kao dan. Ništa mu ne... Znači, stani. Ponavljam, po 100 puta ponavljam. Za sve najbolje se ponaša ovako. Za sve. Idemo dalje. Zola je htio da poljubi ova sve odpustiti Zolu zbog jednog piva. Ona je bila kriva za sve. Zola kao nije ništa. Nije tačno. Nije to isto. Ja sam Zolu krivila. Ja ti, ovo osnovu neću da pričam ti, da, uopšte. Ti da, ali si njoj jebala majku. Zato što je njen predlog bio. Izvinila se i shvatila znači, ja da sam grešila. Neko za pivo će isto poljubati. Pijena sam bila. Stani malo. Pijena sam bila i sam joj sam došla. To je vaša vina. Napali zbog zadatka, evo sada niti. A niti kažu isto zbog zadatka. Ali da? Absolutno isti princip. Ja ne vidim razliku. Sam momenat. Sam momenat. Ja sam se izvinila. Ne, ne kažem ja za... Ja za zadatak ti mi ću kažu. Ali ovdje je Zola prihvatio zadatak. Ovdje Maja nije prizadatak, ovdje je Zola prizadatak. Da, pa ali ti pričaš o principu. Njoj su svašta rekli, evo i Aniti svašta kažu. Isti da. Princip, da. Isto smo prokomentali. Ali ja govorim, bolje za nju 100 puta da se ona ponaša ovako, bolje. Ako ne žele, znači ona sada mora mi da... Mićo, se smuvat sa mnom za paket piva. Je li normalan postupak? Aj se ljubimo. Zato kažem šta mi sudimo. Aj se ljubimo. Pa ja o postupku pričam sve vreme. Ja o postupku sve vreme. Šta ćemo za prase pečeno da uradimo? Da popušimo kurac jedan drugom? Ne razumem. Kad mi sjede pečenje, mogu da se jebu za kifu, boli me kurac. Daj za pečeno. Viktorne, onda ne želiš pomirenju. Onda nećeš da se vidiš. Nema se zajebavaš, brate. Niko njoj, ona može reći šta hoće. Ja ti kaj šta sudite. Pa ne sudimo, brate. Ali kontradiktorna je. Za pečenje pušimo kurac ispred rajskog vrta. Ako ti je to normalno. Puši uva ko će, boli me kurac. Ako ti je normalno, onda možemo i mi šta. Slažem se, samo ovo što mi je... Ti i ja da vrate proslave da duvamo džoke kod rajskog vrta, ne mi će nemoj zajebavati. U brak sa nekim koja ne poznaje. Nemoj zajebavati. Ništa isto normalno nije. Je to normalno? To što su ljudi uradili, nije normalno. Uoško u braku, ništa se ne poznaju. Ljudi ovdje čekaj, Mića, samo sekund sad. Te nekom nije normalno ni da uđe u reality. Ajde sad da vratimo pa se. Nekom nije normalno ni da ima zelene oči. Priča o budalaštine. Osjetio da... Uvijek moraš rada početati, da. Neko napravi deka za dva. Evo, ovo je rezultat toga vajba što mi pričamo. Ovo ja sam da kažem. Mićo možda bude rezultat i što ga ispustila babica. Pa ćemo se vratiti u porodilište. Uvek nađu odpustiti. Ovo da kažem da se Slakićevim komentarom slažem. Ali sad ću ti reći jednu stvar. Ja tebi kad bi ovdje pričala iskreno za stolom, govorite da to ne pričam iskreno i kad odem na intervju trudim se i kod drveta da kažem da ne bi to njoj bila dama. Ova Nada, dama. Hoću da ti kažem da neke stvari i kada vidim ovdje svađe i kada čujem i kada vidim da nema žeton i kad vidim, to su stvari da ja pokleknem. Znaš zbog čega? Da ne govorim, da ne bi bilo. A što se tiče mog razuma i svega, ja nisam čista sa sobom i sa nekim stvarima. I to su, ne mogu setim tačno, prošle su ona i Maja. Ne mogu reći kako je bilo. Da li neko nije imao nešto cigare? Ne, Maja imala cigare, ti si dala cigare. Maj da puše, da. Meni je neko samo sekund pre toga. Čekaj sekund. Čekaj samo da završim. Čekaj da kažem. Negdje pre toga ona namjerno radi neke stvari, neko da ne, rekla je da nema više cigara, da ne zna šta će. Meni je to, to je bilo pre nego što sam dobila. Znači, ostalo mi je to u glavi. Ja sam to dala, ja ne bežim od tih stvari, niti radim nešto krišo. Dala sam, kao što sam ti rekla, za to je to. To su negdje stvari da ja pokleknem. Razumeš? I trudit ću se, kao što sada komentarišem ovako, da nema tih stvari, kao što mi je, slažem se i za pranje veša, da je to apsolutna glupost. Šta sad, zato što delimo neke stvari što je ona ušla, što nosi moju duksericu, sad treba da peremo zajedno leš. Tako je, ali ne zbog toga šta će neko. Ja to, zato radim, kad bi bilo krišom, kad bi bilo krišom, bilo bi da ja to ovako... I da daješ lažu ja nadu. Ja priznajem, slaba sam na te neke stvari još uvek. Tu razumeš negdje... Da, ali ja kažem. Ja to uradim, moraš razumeš? Da se prosto sam slaba, to nije da želim. Ti je plakala i molila, bilo bi još gore osuđena. Kako te nije sramota posle svega da plačeš emotivno devojku koja nije emotivno raščistila sama sa sobom i sa tobom, da spopadaš i odna bi je napali. Ako se smeje, napada mu je što čemu se smeje. Čemu ti pričaš? Ja ne pričam o toga, ja pričam o drugim pa stvarima. Pa ja pričam generalno. Šta pa ja sam pričao nešto drugo, lakaću ti pričaš. Tako da, smatram da su mi to
loše neke stvari koje moram, ali prosto to je neke stvari kada odreagujem, kada čujem ovde da je neko ukrao hranu, kada odreagujem. Da, i smatram da mi je to loše, da trebam to skroz negde da izbacim. Ne zbog toga da li bi mi došlo pitanje to, nego zbog mene. Zbog sebe. Zbog sebe. Milane, moram. Milane, moram opet ja, iz razloga što? Jasno da stavimo do znanja svima. Svi elitari, svi ljudi na polju i ole normalni su osudili taj Anitin postupak. Svima je to jadno, mizerno, zgroženi su tim činom što je uradila to na dan svadbe i posle svadbe, što se bavila time, što je imala viši cilj i da li ga imala sa maturom, to je apsolutno za svaku osudu. Ali ne možemo mi sada sve što Anita uradi, a da je išla sinoć za maturom i da je rekla molim te kao Boga, izvini, molim te, možemo da se pomirimo. Pa htjela je da je poljubi. I da je plakala. Svi bi ustali ovde, sram te bilo, emotivno nestabilnu ženu koja još nije raščistila sama sa sobom, ideš, hvališ je na potetku. Ali to je ona kriva što je dovela sebe u tu situaciju. Dobro, ali šta treba da radi, ne odgovore kad je nasmejana. Njoj će se sve meriti sa tim, sve. Šta ima u svemu tome? Jel može ona da nađe neku pozitivnu stranu da se smrda? Ja smatram da je smrdnja bila to sa Majom Marinković, da ona da dobije vino da pije. Razumeš? Zolu zvala, umesto da je interesu, je možda zove... Al bebicu, lupa, bilo koga zove. Čemu pričam? E, pa. Pa ne bi zvala, Maja je slobodna, Milane. Maja je slobodna, dobro, Anita, ovako odgovara. Ovako svi odgovore, svaki tvoj postupak da osudimo. Ako plaćeš da osudimo, ako se smeš da osudimo, ako ideš da tražiš zadatak da osudimo, ako moliš maturu da osudimo, ako imaš, ako obučeš haljinu da osudimo, jer si obuka haljinu da bi izvršila maturu, ako si u trenerici da osudimo, ako hoćeš kući da osudimo, ako se čupaš da osudimo, za sve da osudimo, da ti se treba lakše. Ajde, molim se. Ovde je djelo ovde je djelo, ovde pošte moralna odgovornost. Ne postoji ni djelo kad povlačiš čoveka pistolja, nego pokuće ubista. A ti se sudi, šta nade? Ona se razdjela faktički materno podla zatim, kada priče, ona nema nikakvu... Nije kraj da je kraj Niče priče, Niče da je kraj priče, o tim stvarima se ne bi pričalo kao o stvarima za pomirenje. To je mi želim. Hoćeš da kažeš da tvoja kuma nije iskrena kad kaže da ne želi da se pomiri? Ne, zašto? Pa sad si upravo to rekao. Pa za takve kao ti možda. Milane, vidi da ti kažem jednu situaciju. Tiše! Totalne budalaštine. Totalne budalaštine. Ti kad omašiš, da uzmeš sad ovu čašu da nekog gađaš, da omašiš ga, sude ti za početak. Ona nije gađala nikoga. Nikome nije plakao. Pričamo o namerama. Pričamo o namerama. Kad gažete da se ne sudi za namere, sudi se i za namere. Sudi se i za namere. Vrlo lako i vrlo jasno. Što se tiče stvari ovih tomatora sada priča, vezano da to ne... Ja, sve je nenormalno, zato se sve i komentariše na način na koji se komentariše. Sada se dobro. Ove stvari, znači, Milane, isto tako. Tišina. Ima, niko ne uskraćuje ovde nikome nikakva prava. Niko nikome prava ne uskraćuje. Komentariše. Komentarišu ljudi. Ljudi komentarišu. Pa normalno, ne bi dinar uzeli da nije da komentarisanje takih budalaština niko od nas. Tako da, sledeća stvar je i ovo matora što kaže, isto i ni to nije normalno. Isto tako. Ovo zaveši to. Da. Meni to... Što kaže Žana, s moje tačke gledanja, ni to nije normalno. Nije normalno da Anita posle svega očekuje pomirenje, po mom mišljenju, malo pre sam to rekao na prethodnom pitanju. Što se tiče toga, nije mi to normalno. Također mi nije normalno. Boli me bre kurac, kakva bre emocija, o kome da brinem ko mi tako nešto uradi. Crkni pička ti materina, zabole me kurac. Znači, to je druga stvar. Ja pričam o sebi. Znači, i na način na koji bih ja, ovo matora što kaže, u prvo vreme sam je razumeo. Prvih 70 dana. Druže, ne mogu da je razumem posle ovoliko dana. Iskreno da ti kažem, boli me kurac da li ima cigare, da je meni to uradio neko. Boli me kurac da li ima cigare, zabole me dupe da li ćeš da jedeš, da li ćeš da piješ, da li ćeš da padaš u nesvest, da li ćeš da se besiš, da li ćeš da se bacaš s mosta. To moja stvar nije. Ja s tobom neću da budem, pa radi šta god, hoćeš se besiš, besi se pička ti materina. Šta me boli dupe?
Šta ja da budem s tobom, zašto što ćeš ti da se besiš? Zabole me kurac. Sad svaka budala koja padne na pamet ja ide da se kači. Ja nisam vidio da se iko obesio. Ni neće, ne sekiraj se. Ni ne sekiraj se, neće. Znači, to su stvari koje nisu meni normalne, također kao što mi nije normalno da očekuje pomirenje, isto tako da priča, da priča o pomirenju, svako ima pravo da radi šta hoće, pričamo o stepenu normalnosti, a tu mnogi niste kompetentni. Znači, onda, pa, eto, pa, jebi ga, šta se radi, takva situacija. Onda, sljedeća stvar, i ona, ko nije imala cigare pa sam je dala preko ovog, pa ovo preko onog, pa mrš pičke, dostavi moje stvari. I zdravo, doviđenja. Tu i matora greši, njoj daje lažnu nadu, njoj daje lažnu nadu, ona tu lažnu nadu koristi na način na koji koristi i onda, onda posle toga, na sve to, onda ajde da se ljubimo za flašu vina. Ovde pričamo o idiotima. Tačka. Hvala, idemo dalje, pitanje za matoru.